Još davno sam nešto obećao nekim prijateljima. I, verovali ili ne, ona stvar koja se sada bori u mreži, to je upravo jedan od tih prijatelja. Znate, duga je to priča. Sekačevi naučnici su mutirali naše prijatelje u čudovište. Sada su primorani da žive u podzemlju. Zatvorenici su jednog starog grada koji prima energiju od velikog kristalnog meseca. I ja mislim da su ovi specijalni kristali ključ spasa naših prijatelja i njihovog izlečenja. Samo problem je u tome što moji prijatelji trenutno ne žele da budu izlečeni. Ej, momci, zar ne možete jednostavno da me ostavite na miru? Muka mi je od ovog prekidanja. Ne mogu da radim ovako. Hej, polako, Doni. Jesi li dobro? Znam da nisi spavao već danima, batice. Možda ti, ne znam, mnogo radiš. Pokušavam da nađem lek za naše prijatelje koji su zarobljeni u podzemnom gradu. Ono jezivo mesto. A šta misliš kako se oni osjećaju? Oni su dole zatvorenici. Čoveče, sećaš se onog jezivog, jedinog preživelog tipa? Voleo bih da mogu da ga zaboravim. Sećaš se šta je rekao? Dok razgovaramo, moć kristalnog meseca ima regenerativnu energiju. Sećam se da smo morali da ga stavimo na tanak led. Ne. I kasnije, kada su naši prijatelji otišli predaleko od kristalnog meseca, ponovo su postali čudovišta. Mi smo im dali obećanje, sećate se? Obećali smo da ćemo pronaći lek. A taj lek ima neke veze sa ovim kristalima, samo ne znam kakve. Hej! Pusti ga, Raf. Don ima onaj izgled, nije bitno šta je sve potrebno. Bolje da ga ostavimo na miru. Čak ni od čega su napravljene ove stvačice. A još manje kako funkcionišu. Donatello. Donatello. Slušaj, kristal. Slušaj, kristal. Slušaj, kristal, Donatello. Kristal? Slušaj, kristal? To je to! Bar mislim da je to to. Moram odmah da probudim ostale. Momci! Bolje da je nešto važno, Doni. Znaš, jednoj kornjači je potrebno da se lepo naspava. Uradio sam neka testiranja. Kristali reaguju na zvuk. Preciznije, na sonično ometanje visoke frekvencije. To uzrokuje raspadanje kristala u njihov najjednostavniji oblik. Oni postaju tečni! I u ovoj tečnoj formi možemo da ih koristimo kao serum. Lek! Naši prijatelji mogu da napuste podzemni grad zauvek! Don, moram da priznam. Bravo, majstore! Pa, nisam, baš siguran da ja zaslužujem čestitke. Ja sam to, sanjao. Sanjao? Doni, preterao si sa radom. Ne, momci, ne razumete. Don je sanjao baš kao i ja prošli put kada smo išli u podzemlje. Moramo odmah da se vratimo dole. I na tome sam radio. Mnogo je kraće ako idemo pravo dole. Gospodo i majki, predstavljam vam Kornjačo kopač. Aktiviranje kopača. Odavde počinje malo truckanje.
Jesmo li stigli? O! Smiri se malo. Sljedeća stanica, podzemni grad. Već, nisam imao vremena ni da odgledam film u avionu. Čekaj malo. Zar ne bi trebalo da bude svetlo na kraju ovog tunela? Kristalni mesec. Nestao je. Dobro, znam da je bio kristalni mesec gore na plafonu poslednji put kad smo bili ovde. Nije mogao tek tako da nestane. Još gore od toga. Jedino je kristalni mesec sprečavao naše prijatelje da ne postanu ponovo čudovišta. Hoćeš da kažeš? Mislili ste da nisam osposobio ovu napravu da izdrži lavu? Pa za kakvog vi mene idiota smatrate? Da li postoje različiti tipovi? Zašto putujemo u ovaj grad, a ne recimo u Singapur? Zato što smo obećali da ćemo pomoći našim prijateljima i to ćemo uraditi. Oni su tamo negde. Da, podmeravaju nas. Zašto još uvek ne napadaju? Zato što ne žele kornjač okopača, već ukusni zeleni obrok iznutra. Ne brinite, spakovao sam nam nešto za slučaj opasnosti. Naši pojasevi mogu da postanu tehnopak uređaji, oružje visoke tehnologije i oprema za preživljavanje. A kako mi ovo mesto izgleda, treba će nam. Izvinite, ali zašto uopšte da izlazimo iz ovog lepog, sigurnog, naoružanog vozila? Zato što moramo da nađemo još kristala. Ne brini, Majki. Završit ćemo dok kažeš keks. Da, samo što smo mi keks. Još uvek si ovde. Hej, druže, taj autobus ti neće doći. Izgleda da je Amailija entiteta jedini kristal koji radi. Pretpostavljam da je to početak, ali potrebno nam je još. Kakvo je ovo mesto? Upravo ono što nam treba. Još jezivih ćelavih momaka. Zašto imam osjećaj da nam jedini preživeli gospodin nije rekao celu istinu o ovoj uzbudljivoj rasi? Gore glave, momci! Imamo društvo! Kveri! Drago mi je što te vidim! Majki, pazi! Šteta što to osjećanje nije obostrano. Šta se dešava sa njom? Kao da nas se uopšte ne seća. To je zato što nas se i ne seća. Rav, tvoj tehnopak! Ne brini, samo još amućenje. Ali ne još dugo.
skreni joj pažnju. Pokušat ću da joj ubrizgam serum. Momci, samo tehnopak. Mreža! Nema više oraha, mislim. Orasi, nema više mreže. Opusti se, slina. Ej, Doni, hoće li stići ovih dana taj lekić? Ajde, ajde. Aha. Peri, čekaj. To sam ja, Majki. Zar me ne poznaješ? Mi smo tvoji prijatelji. Pokušaj da se setiš. Vratili ste se. Znala sam da hoćete. Ne znam kako da vam se zahvalim. Vratili ste se sa lekom. To je neverovatno. Naš mali Doni je pun nekih ideja. Kveri, šta se desilo sa... Moje pravo ime je Sidney. O, izvini. Sidney, šta se desilo sa kristalnim mesecom? Kristalni mesec? Sve je naša greška. Bili smo zarobljeni ovdje i pokušavali smo sami da pronađemo lek. Iskoristili smo mnogo kristala, ali nije bilo nade. Mislili smo da bi možda veći komad kristala mogao da pomogne, tako da smo uzeli kristalni mesec. Pomoću nekih eksploziva koje smo našli u komorama podzemnog grada, nadali smo se da ćemo da razbijemo dovoljno veliki deo meseca. Ali geode su bile mnogo moćnije nego što smo mislili. Ceo kristalni mesec je pao sa plafona i stopio se u lavi. Bez regenerativne moći meseca, odmah smo se ponovo pretvorili u čudovište. Divljaci, ludaci. Borili smo se među sobom. Jurili smo na sve što se kretalo. Ali sada kada ste me izlečili, možete sve da nas izlečite i možemo da idemo kući. Da, samo što imamo mali problem. Nisam imao dovoljno kristala, tako da sam uspeo da napravim samo jedan serum. Nisam očekivao da ni ovdje nema kristala. Kada je nestao kristalni mesec, svi kristali su se ugasili. Morat ćemo da podignemo kristalni mesec iz lave nazad na izvor energije. Ma o čemu ti pričaš? Pa mesec mora da se istopio u toj lavi. Ne mora da znači. Kristali su skoro neuništivi. Ne prelaze u tečno stanje od toplote, nego od soničnih vibracija. Pa ako je dole negde, ajde da ga vratimo tamo gde može da bude od koristi. Da, Doni, danas si ti na redu. Imaš li neku pametnu ideju? Treba će nam. Pa, mogli bismo da probamo da iskoristimo onaj kristalni kabel iz podzemnog rudnika. Da pričvrstimo jedan kraj na toranj, a drugi oko ivice čvrstog kamena, razapinjući i dižući tako velike stare blokove. Trebalo bi da nam ivica omogući dobar ugao za optimalan nagib. Onda ću da spustim kornjačo kopač dole u lavu i da okačim kabel oko kristalnog meseca. Mogu da iskoristim eksploziv koji je Sidney pronašao da pokrenem toranj iz ležišta i da ga prevrnem. Malo je rizično, ali možda bi moglo da uspe. Samo jedno pitanje. Čiji je ovo bio plan? Proke pronalazača? Pa, malo je neobično, ali uspeće. Nadam se. Sidney, ti ne moraš da radiš ovo. Moram. Jedino ja znam gde je otišao kristalni mesec. Uključujem infraskener. Ajde da ovo brzo uradimo. Ne znam koliko štit može da izdrži vrućinu. Eksploziv je na mestu. Sad samo treba da sačekamo Donijev signal. Ili bismo mogli malo da se borimo za naše živote. Doni, imamo društvo ovdje gore.
Zaustavite ih, ali nemojte da ih povredite. Da ih ne povredimo? Dođite mi, veliki ružni! Vratite vođu! Tamo, kristalni mesec. Dobro, pazi na toplotni štit. Počinje da propada. Mislim da ti treba prevoz, majki. Toplotni štitovi su oštećeni za 50%. Raspad strukture za oko 2 minute. Moramo da povećamo brzinu. Skoro smo stigli. Doni! Požuri! Ne znam koliko ćemo dugo moći da izdržimo. Rolan! Momci! Pazite! Skoro smo privezali kristalni mesec! Toplotni štitovi su skoro uništeni. Imamo još 30 sekundi dok ne budemo skuvani. Moram samo da zakačim kabel! Njegove velike ideje. Momci, idemo u podzemni grad. Biće zabavno, smećemo se. Tamo će da nas pojedu. Toplotni štitovi su pali na 10%. Nećemo uspeti. Polako, polako. Da! Momci, idemo sada! Malo smo vezani sada. Kad bih samo mogao da dohvatim svoj... Ja, uspeo sam. Uspeli ste! Don! Sidney! Čujete li me? Nisu preživeli. To je to, momci. Ponovo je dan. Nešto nije u redu. Ja zaboravila sam kako je ovo divno. Hvala. Od svih nas dugujemo vam naše živote. Hajde. Idemo kući. Doni, možda jesi dosada sa oklopom, ali ponosim se što si mi vratio.